Evo dole, evo dole. Da, Jana. Pa da je bilo ko drugo. Evo dole. Ajde, bre. Alo. Dobar dan, poštovanje. Dobače, izvolite se u Banja Luku. Evo, kapi spriliti, ili što padaju se pa iz zemlje. Ali evo. Pokislo, ali evo, dobio sam ovaj uskršnje jaja, pa smo imali i obeležavanje naše tradicije. Hristos Vaskrs sa svima, srećan Uskrs. Mnogo mi je drago što sam ovaj, ponovo u Banja Luci. Poslednji put je bilo pre dosta godina, tako da ovim putem ovaj, i ovim povodom sam sada zbog tenisa i naravno ovaj, nadam se cele nedelje uspešne druženje sa našim narodom. Čujem da je veliko interesovanje. Jedino da nas vreme posluži nije prognoza baš najbolja, ali eto pozivam sve ljudi iz Republike Srpske i narod Bosne i Hercegovine regiona da dođu da uživaju u tenisku stupu. Novače, sjajna su impresije što se tiče teniskog kompleksa, da nam Luka živi ovih dana za tenis, teniska kompleksa se otiče na svakom koraku, vjerujem da su dolazili dokume te vijesti i da se rade u tenisku. Pa jeste, naravno, ovaj, redovno sam u komunikaciji sa organizacijom, sa mladim bratom Đorđem koji je direktor turnira, pa me ovaj, izveštavaju, slali su mi naravno slike i snimke, video sam da su ovaj, prvi igrači došli, naravno danas mislim da je bio prvi kvalifikacijni dan. Sutra su već na rasporedu da sa vremenom ovaj, neki veoma dobri mečevi između naših tenisera, tako da sutra ću već biti na terenima, nadam se sa prilikom da treniram, da osetim terene, da osetim novi kompleks koji je već tu 20 godina unazad. Naravno, mi znamo da je Banja Luka veoma uspešno ovaj, poslednjih dve decenije više organizovala jedan od najboljih challengera. Ove, tako da je to drago mi što ove, ove godine ćemo imati i kategoriju 250 i možda je to za mene lično jedinstvenu priliku da zaigram u Banja Luci. Protivnik u drugom kolu, pobjedila Vavrinka, pa eto, nadam se da će biti Vavrinka, mislim da to stvarno svi priželjkuju i to bi bio repriza duela iz finala Roland Garrosa sa drugačim istorom. Hvala.